koje ćeš upravo iskusiti su istinite. One će promeniti tvoj život ako im dozvoliš, jer dolaze upravo iz Božijeg srca. On te voli i on je otac kojeg si tražio celog svog života. Ovo je njegovo pismo ljubavi za tebe. Moje dete, možda me ne poznaješ, ali ja znam sve o tebi. Znam kada ustaneš i kada sedneš. Poznati su mi svi tvoji putevi. Čak i svaka vlas kose na tvojoj glavi izbrojana, jer stvoren si po mojoj slici. U meni živiš, krećeš se i postojiš, jer si od moga roda. Poznavao sam te i pre nego što si začet. Izabrao sam te kada sam planirao stvorenje. Ti nisi greška, jer svi dani su tvoji zapisani u mojoj knjizi. Ja sam odredio tačno vreme tvog rođenja i gde ćeš živeti. Ti si predivno i čudesno stvoren. Ja sam te satkao u utrobi tvoje majke i izveo te na dan rođenja. Loše su me predstavili oni koji me ne poznaju. Nisam daleko i nisam besan, nego sam potpun izraz ljubavi. I moja je želja da izlijem tu ljubav na tebe. Jednostavno, jer si ti moje dete, a ja sam tvoj otac. Nudim ti više nego što ti tvoj zemaljski otac može dati, jer ja sam savršen otac. Svaki dobar dar koji primiš dolazi iz moje ruke. Ja se brinem za tebe i ispunjavam svaku tvoju potrebu. Moj plan za tvoju budućnost uvek je ispunjen nadom, zato što te volim večnom ljubavlju. Moje misli prema tebi su bezbrojne, poput peska na obali, i radujem se u tebi sa pesmom. Nikada neću prestati da ti činim dobro, jer ti si moja dragocena svojina. Želim da te utvrdim svim srcem svojim i dušom svojom. Želim da ti pokažem velike i neverovatne stvari. Ako me tražiš celim srcem svojim, naći ćeš me. Raduj se u meni i ja ću ti ispuniti želje tvoga srca, jer ja sam onaj koji ti te želje i daje. Ja mogu da učinim za tebe više nego što ti ikada možeš zamisliti, jer ja sam tvoj najveći utešitelj. Ja sam i tvoj otac koji te teši u svim tvojim nevoljama. Kada si slomljenog srca, ja sam pored tebe. Kao što pastir nosi jagnje, ja sam nosio tebe blizu mog srca. Jednog dana izbrisat ću svaku suzu sa tvojih očiju i oduzet ću svaku bol koju si pretrpeo na zemlji. Ja sam tvoj otac i volim te kao što volim svog sina Isusa, jer u Isusu moja ljubav prema tebi je otkrivena. On je pravi prikaz moga bića. On je došao da pokaže da sam ja za tebe, a ne protiv tebe. I da ti kaže da ja ne brojim tvoje grehe. Isus je umro da bi se ti i ja mogli izmiriti. Njegova smrt je bila konačni prikaz moje ljubavi za tebe. Odrekao sam se svega što volim da bih zadobio tvoju ljubav. Ako primiš dar moga sina Isusa, primaš mene i ništa te nikada neće odvojiti od moje ljubavi. Dođi kući i napravit ću slavlje kako nebo još nije videlo.
Ja sam uvek bio otac. I uvek ću biti otac. Moje pitanje je, hoćeš li ti biti moje dete? Čekam te. S ljubavlju, tvoj tata. Svemogući Bog.